Zbog lošeg zdravstvenog stanja u kojem se našao Miljan Čičić, usled štrajka glađu i preporuke lekara, u subotu 25. maja obustavljen je štrajk pokreta Ujedinjenih fantoma. Oni su se tim povodom obratili novinarima i objasnili su razloge prekida, a potom su se osvrnuli na sastanak sa gradonačelnikom Zrenjanina Čedomirom Janjićem koji je održan u petak. Miljan Čičić je podsjetio da su njihovi zahtevi koji se tiču postavljanja cisterni odbačeni. Trenutna situacija je takva da smo mi 25.5. obustavili štrajk glađu zato što je moje zdravstveno stanje bilo ozbiljno narušeno i po preporukama lekara. Taj štrajk je obustavljen, to jest Milan Pernat se solidarisao sa mnom i obustavili smo štrajk glađu. Ono što smo želeli da naglasimo na ovoj konferenciji za novinare jeste da mi nismo uspjeli da približimo stavove sa gradonačelnikom Zrenjanina Čedomirom Janićem po pitanju postavljanja cisterni sa ispravnom vodom za piće i da ćemo, ali da iskreno verujemo da je to što je on izjavio na tom zajedničkom sastanku, a tiče se prevashodno puštanje zdrave vode za piće iz česmi građana Zrenjanina. Ukoliko se to ne desi do kraja juna, mi ćemo pokrenuti novu akciju, a akcija će se zvati 100 šatora ispred zgrade grada Zrenjanina za zdravu vodu za piće. Na tom sastanku također je on naš štrajk glađu nazvao cirkus. Ja moram da kažem da je cirkus država Srbije u kojoj mi danas živimo i iz koje ljudi svakodnevno beže. I cirkus je njihovo ponašanje gde su svakodnevno u prethodnih 7 godina lagali građanu po raznim životnim pitanjima koje su od značaja za naše građane. Milan Pernat je ovom prilikom govorio o kampanji koja je protiv njih pokrenuta od strane vladajuće većine, a tiče se njihovog članstva u upravnim odborima javnog komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija i Narodnog muzeja Zrenjanin. Ono što bi ja dodao, a tiče se prljave kampanje koja je bila dok smo štrajkovali glađu i prozivki skandaloznog saopštenja Srpske napredne stranke o našem učešću u upravnim odborima javnog komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija i gradskog muzeja, gde su rekli da smo mutili vodu. Mi smo se odlučili da jedan protiv drugog podnesemo krivične prijave kako bi, po znacima navoda, nezavisno tužilaštvo utvrdilo kakve su to da kažem, iza kulisne radnje se, ili kako smo mutili vodu u tim upravnim odborima tih javnih preduzeća. To je znači klasična zamena teza ili manipulisanje informacijama po kojima su Srpska napredna stranka prepoznatljivi. Tako da oni time hoće da prikriju svoje iza kulisne radnje optužujući druge i oni su prepoznatljivi i po čemu će ona ostati poznati po tome. Ova vlast, ono što je rekao malo pre Miljan, jako je važno, u slučaju da do kraja juna gradonačelnik Čedomir Janjić ne pusti zdravu pijaću vodu, mi ćemo pokret Ujedinjenih fantoma će napraviti novu akciju 100 šatora za zdravu pijaću vodu ispred Skupštine grada Zrenjanina. Akcija 100 šatora za zdravu pijaću vodu ispred zgrade Skupštine opštine Zrenjanin biće realizovana tokom juna meseca, ukoliko do tada ne bude puštena zdrava pijaća voda. Problem neispravne vode tišti Zrenjanince decenijama, a da li je rešenje blizu, ostaje manje od mesec dana da vidimo.